U veoma uzbudljivom finalu trostava malokalibarskom puškom, Andreja Arsović i Milica Babić imale su identičan rezultat posle 45 metaka, a iskusnija reprezentativka dodatnim metkom ostvarila je 2/10 dela kruga bolji rezultat od najbolje juniorke i tako odbranila zlatnu medalju u kupu. Treće mesto zauzela je Ivana Maksimović. Ovo je ono što nama treba na domaćim terenima, raspucavanja, žestoka finala, dobra navijanja i to je stvari ono što nam i fali da bismo vežbali za neka dalje takmičenja i veća. Bila sam jako srećna kad sam čula da sam među prve tri, da sam osvojila medalju, a kamoli kad sam trebala se borim za zlato jer je bilo raspucavanje, tako da sam jako srećna. Članica Crvene zvezde Zorana Runović potvrdila je dobru formu u gađanju malokalibarskim pištoljem. U nadmetanju za zlato bile bolje od klubske i reprezentativne koleginice Jasne Šekarić. U disciplini malokalibarska puška ležeći stav drugu godinu za redom pobedio Milenko Sebić ispred Stevana Pletikosića i Dejana Pešića.